Sad Kiza ode, ja čekam u sobi, on se vraća i ja ga vidim, on ulazi i ovako krsti se i kaže, mora da izađeš dole. Pozdrav, još jedan razgovor na YouTube kanalu Lesto. Prvo pitanje za gosta bi trebalo uvek da bude najteže. Rekao sam Iki Bozoljcu da će prvo biti najteže, no pred prvog pitanja, zahvalnost naravno Merkur X tipu, zahvalnost Vernjanu. Novi Bic Hybrid Flex savršeno brije. I da, oštrice mogu da mu se zamene. Hvala i Biku koji je u narednom periodu naš prijatelj. A gost u ovom podcastu, Ilija Bozoljac, nekada teniser, Davis Cup reprezentativac Srbije. Ilija, hvala prvo na vremenu. A prvo pitanje, vidim da vas čekuješ, da li je istina da si kao junior tukao Novaka Đokovića u najvećem broju mečeva koje ste igrali? Da si bio u nekim trenucima bolji od njega? Pa, kao junior, zavisnosti kada. Uglavnom, trenirali smo zajedno kao mali, igrali smo dosta mečeva, sada nemam tačan broj ko je koliko pobeđivao. Istina je da sam ga pobeđivao, mislim da sam i ponekad i gubio. Ali opet, to je samo neki put koji smo mi prošli zajedno. Mislim, on je naravno uradio šta je uradio, što je neverovatno, ali imali smo dosta, veliki broj mečeva, treninga, trenirali zajedno, učili jedan od drugog, tako da bilo je interesantno. Ne znam tačan podatak ko je koliko puta dobio, stvarno nisam se bavio tim. Jesi mu rekao neki put, ej, a sećaš ono kad sam te ja pobedio ili tako? Sećaš nekog meča posebno ili? Pa, sećam se dva meča. Sećam se jednog meča kad smo igrali, to je bilo na Balaševiću, tako se zvao klub, negde u Rakovici, gde sam ja pobedio. A onda sjeća se isto da smo igrali na Gemaxu, to je bio Challenger, gde je on mene pobedio. Tako da imali smo mečeva, opet svi smo mi to doživljavali kao samo proces i učenje za nešto što će doći. Tako da mislim da ljudi koji se nekako zadrže u tom juniorskom i ako im je to toliko bitno da oni uopšte ne vide veliku sliku sporta, tako da ja se time nisam bavio, stvarno. Možda sam ga i više puta dobio nego od mene, ali stvarno ne znam tačan podatak. Iko, ti si sada trener i reci mi, došao si posle, mi ovo sad snimamo u večernjim satima, došao si posle čitavog dana provedenog na terenu. Šta radiš sad trenutno, osim što si u Davis Cup reprezentaciji, ali čime se baviš, kako ide? Pa prvo, dve godine sam radio kod Novaka u akademiji, što je bilo jedno fenomenalno iskustvo, opet da kažem, učenja i uopšte rada sa tim ljudima, kolegama koji su bili tu, od kojih sam mnogo naučio. I bilo je sjajno. Nažalost, taj ceo program se ugasio ili je stavljen na čekanje da li će biti ponovo. Nadam se da hoće. Ja sam bio prinuđen da krenem neku svoju priču i sa svojim kolegom Markom Tepavcem, koji je bio isto sjajan igrač, smo napravili neki kao onako zatvorenog tipa neki teniski tim. Tako da imamo 5-6 igrača koje mi ovako pokušavamo da unapredimo i da ih dovedemo do, kako to da kažem, do samog svetskog vrha. I time se bavimo trenutno. Tako da ja radim trenutno odnosno mi radimo kao ekipa, ali ja sam zadužen, možda je najpoznatije ime koje sa Viktorom Jovićem, koji ima 21 godinu, koji je jako perspektivan mladi igrač naš. Takođe imam Aleksej Komića, tu je takođe Želimir Rudan. I tako, imamo još par igrača kojima pomažemo. I jednostavno, to je nešto gde sam se ja pronašao i posao koji volim da radim i volim da im, kako to da kažem, da im dajem znanje koje sam stekao, ali uporedo ja učim sa njima, tako da sam jako zadovoljan time što obostrano što se dešava. Šta bi Ilija Bozoljac, trener,
prvo rekao i prigovorio i čemu bi prvo naučio Iliju Bozoljca igrača u tim godinama? Pa da jednostavno, da ne postoji nešto što si ti zacrtao u glavi i što mora da bude. Da jednostavno treba da uživaš u sportu, da doživiš sport kao igru, da budeš potpuno slobodan na tom terenu i samo tako možeš da pokažeš, naravno, koliko si velik. I također da je možda da se vratim u vreme, možda bi bio malo više disciplinovaniji u smislu da lepo posložim prioritete. Eto, to bi možda bilo nešto što ako bih mogao da vratim vreme, da sebi pomognem, to bih uradio. A šta si ti bio zacrtao sebi kad si bio klinac? Pa, svako od nas ima neku imaginarnu sliku šta mi treba da radimo, koji tenis mi treba da igramo. Da ne odstupamo od toga, u stvari tenis je igra. Treba da nađeš najbolji način da pobediš protivnika, da se prilagodiš, da jednostavno budeš otvoren za to šta treba da pružiš na tom terenu. Tako da, ja sam možda želeo suviše da igram agresivno, ili sam želeo da to bude spektakularno, ili šta god je bilo u mojej mladoj glavi, ali vidim da je to bilo pogrešno. Da u stvari treba da nađeš način, da treba da imaš, kako da kažem, novi pristup protiv bilo kog novog igrača igraš. Tako da mislim da je to u sportu prvo, sada shvatam da je to najlepši pristup. Da jednostavno uvek bude, da budeš spreman da nekako baciš svoj ego u kantu ako je to potrebno i da je to, onda si najhrabriji. Onda pokazuješ koliko si u stvari dobar. A kad ti je to palo na pamet? U kom dobu? Sjećaš li se trenutka ili neke situacije? Pa ne znam tačno kada, ali pada na pamet često. A kaži mi, da li, kada pričaš o tom uzrastu kad si bio klinac, tinejdžer i tako dalje, da li možeš da mi kažeš kako se manifestovalo to tvoje ponašanje? Da li ima neka situacija koja ti je ostala u pamćenju, za koju ti je neko prigovorio ili koju bi voleo da si promenio ili koja ti je neprijatna? Pa ne znam tačno koja je neprijatna. Obično u tom trenutku sve te situacije gde sam slepo želeo da budem dosledan to nekom svom idealu, odnosno da budem jednostavno da želim da pokažem koliko je moj ego jači i da želim da ispoštujem taj svoj ego koji mi diktira u tom trenutku, mislim da je glupa situacija. Sada ja u tom trenutku nisam bio svestan toga, tek sada jesam. Tako da svaka situacija da jednostavno nisam tražio način za pobedu ili nisam hteo da se prilagodim ili sam mislio da sam ja veći od te situacije koje jeste, da to mora da ide tim načinom koji sam ja zacrtao, mislim da je glupa situacija. Tako da ih je bilo verovatno puno, sad konkretno jedan poraz ili možda jedna situacija, ne bih znao tačno da vam odgovorim, ali dešavalo se. Da li se tada već naziralo da dolazi neka generacija koja je posebna? Ko je tebi u tom trenutku odskakao i da li ste vi imali uzora? Mi u tom trenutku u muškom tenisu nismo imali, kada si ti bio dečak, nismo osim Bobe Živojinovića imali nekoga ko je bio izrazito dobar. Možda neka generacija pre Bobe, ali kako je tad izgledao tenis i kako je tad tebi delovalo? Zbog čega si krenuo na tenis na kraju krajeva? Pa ovako, prvo pitanje ovo za uzora. Boba Živinović, svi smo znali ko je Boba Živinović, ali nažalost ja sam mlađa generacija, tako da sam ja možda pogledao jedan meč Boba Živinovića, ja se sjećam kad sam bio jako mali, tako da nekako shodno tome ja nisam njega doživljavao kao uzora. Ja sam odrastao uz generaciju Pete Sampras, Andre Agassi, Jim Courier i ta ekipa inostranih igrača, tako da su mi, na primjer meni lično je Agassi bio idol, mada sada kada pogledam mnogo više volim Sampras. Uopšte ne znam, ali on je bio atraktivan, izgledao je kako izgledao, pomerao neke granice i onda sam se zaljubio u Agassija sportski. A
što se tiče generacije koja dolazi, pa kad smo mi bili mali, bilo je nekako kao nekako neverovatno da će uopšte biti neki teniser koji potiče s ovih prostora. Prvi koji je probio tu granicu je bio Janko Tipsarević. Onda posle toga su svi ostali. Posle Janka je naravno i Novak koji je uradio, mislim, neverovatne stvari. Ovi klinci mogu da budu jako srećni što imaju jednog takvog uzora na koga mogu da se ugledaju u svakom pogledu. Tako da mi ne mislim da je to bila neka... da je bilo nama teško što nismo imali uzora iz naše zemlje. Mogu si da pronađeš uzora bilo gde. Ali opet mislim da je mnogo lepo da imamo jednog našeg asa koji je postigao ovo što je postigao. Da li ste tada naslućivali da tu ima talenta među vama za vrh, za sam vrh? Ili je to bilo idem pa dokle stignem? Što se tiče sporta i što se tiče znanja, sportskog znanja, sigurno da da. S tim što mi u tom trenutku, ja mogu da govorim za sebe, nismo znali, nismo imali taj know-how, šta to znači biti jedan teniser. Koliko turnira se boduje, na primjer, kako funkcioniše taj tur, kako se brane bodovi. Znači, ništa oko, ili što u stvari je uzajamno sa teniskom igrom, ja sam saznao ili naučio tek kad sam bio jako dobar igrač. A danas se deca već rađaju sa tim. I to je razlika između nas i njih, jer oni već razumeju da je to jedno veliko odricanje, da sezona traje 11 meseci, da se bodovi brane sledeće godine, da ti ne možeš da budeš... Ja sam mislio kad sam bio mali da ako ti sad odeš na Wimbledon i igraš četvrt finale, da ćeš ti biti osmi na svetu. Što naravno nije slučaj. A kada si prvi put primetio talenat kod sebe? Talenat u smislu, ja nisam loš, dobar sam, moglo bi nešto da bude od ovoga. To hoćeš da kažeš da sam ga primetio? Da. Pa ne znam. Ovo je obično stvari koje nama idu lako, mi najteže primećujemo. Tako da ja taj talenat uopšte ne znam ni šta je. Šta to znači talenat? To je kao ti imaš smisla za nešto, ali opet postoje mnogo vrsta talenata koje moraju da se sklope da bi jedan sportista bio kompletan. Tako da ja sam sigurno motorički... Imam taj motorički talenat ili dao mi je Bog telo ili već šta god, ali postoje tu mnogo stvari koje ja nisam znao da uopšte treba da posjedujem da bih bio teniser, istrajnost ili disciplinu ili tako neke stvari. Tako da neke stvari koje sam znao da posjedujem, ja sam mislio da je to dovoljno, a ove stvari nisam znao ni da uopšte treba da posjedujem i da postoje. Tek kasnije je to došlo na uvid. U mom slučaju možda malo kasno, ali je dobra stvar da sam uspio da zaključim da je to potrebno, pa mogu sad ovim mladim igračima da prenesem to. Da li je jedna od tvojih buntovnih strana ili, ako tako mogu da kažem, odraza tvog ega, bila i situacija kada si... na jednom treningu kondicije stavio rukavice za boks. Da. Da, a s kim sam stavio? Imao sam 14 godina i stavio sam sa, ne znam, 10 godina starijim čovjekom od mene, ili možda nije 10, da kažemo 7, koji je igrao basket i tipa na poziciji centra. Znači, ono, sigurno da. Ali čovjek se uči dok je živ. Vrlo brzo me je naučio i postavio na mesto da skine rukavice. Vi ste se tu, ono, mislim, kao, bio kao boks meč, u stvari, kao, ajde, ko će koga da udari, je li tako? Pa, u principu, verovatno kad staviš rukavice da je to tako. Ja to nisam tako doživeo, zato što nisam uspeo da uputim udarac. Ali sam dobio par. Ali imam pitanje. Odakle ta priča? Sad ću ti reći. To je priča od momka, ali moraš da mi odgovoriš i na to. To je priča od momka koji kaže da je vaš prvi kontakt bio sukob i da te on po tome pamti, iako mislim, tako se pamti vaš prvi susret.
Iako te mnogo gotivi i Draksimu, Nikola Đaletović Đale. A, Đale. Da, i Đale mi je pomogao i za razgovor sa Banetom Pralicom. Okay. I danas ja nešto idem i rekao, Đale, gde si? On kaže, evo, nosim kolače. Rekao, čekaj me tu, gde si? Ika Bozoljac mi je, šta da ga pitam? Kaže, sećam se, trenirali smo zajedno, onda mi je ispričao to za rukavice. Pa mi je ispričao vaš prvi sukob. Vi ste imali neki... za sukob. Da, da, on se seća toga, vidiš. Da čujem sukob. Imali ste neke stanice na kojima je trebalo da radite razne vežbe i on je došao do te svoje stanice i ti si mu rekao, gde ćeš biti? On je tebi govorio, pa eto, tu je moje sad, šta bre, tu tvoje, skloni se. A, dobro. Možda si desilo, Đale, divan dečko. Da. Dobar prijatelj, sjajno sam. Da. I pravi kolače, ne znam. Da, da, pravi stvarno kolače. I obećao je da će... Da donesi to. Da. Mora. Da. Rekao sam mu, Đale, realno, daj da probamo. Ali mi ispričao još jednu stvar koju sam mislio da sačuvam za kasnije, međutim, ajde sad kad smo ga pomenuli, on mi je rekao da si ti u tom periodu bio takav, otprilike kako si sebe opisao, ali da je sada, na primjer, kod tebe se okrenula ta stvar i da ti sada mnogo vremena čak posvećuješ čitanju. Da. Kaže mi da čitaš značajno i literaturu iz svoje oblasti koja te interesuje, ali da čitaš mnoge stvari. Pa čitam, volim da čitam, mada ta ljubav mi je odavno. Mm-hmm. Možda sam krenuo da čitam, da kažem, neku prvu knjigu koju sam pročitao, možda se 11-12 godina, onda to nije bilo ljubav prema čitanju. To pročitaš knjigu i ostaviš je sa strane. Mm-hmm. Onda možda sa 14-15 sam krenuo da čitam i moj deda je volio da čita, vjerojatno sam na njega nasledio to. I jednostavno volim da čitam. To je to. Lepo je. Jer interesantno mi je kako možda sagledaš određenu situaciju iz nekog drugog ugla. I to mi je najbliže nekako da ja mogu da provedem vreme analizirajući neki drugi ugao koji nije samo moj. Da se postavim u oči tog nekog junaka, da kažem, i da vidim kako on to vidi i opet da analiziram. Tako da čitanje je prelepo. I ja volim da čitam. Šta čitaš? Sada trenutno čitam, dobio sam za rođendan 2. augusta, sam dobio 6 tomova od pisca koji se zove Karl Uwe Knausgård. Zove se Moja borba. I oduševljen sam tim tipom, znači čovjek je fenomenalan, neka nova vrsta pisanja, gdje on bukvalno opisuje ceo svoj život od početka, od kad se rodio i sve njegove probleme u adolescenciji i uopšte ovako kad se oženio, pa onda sada kad je dobio decu i sve ostalo. I jako je zanimljivo, jako lepo piše i on je jedan... Dopala mi se knjiga i sad sam treći tom čitam. Tako da imam još zapravo koliko ima do 6. Onako obimne su knjige, mnogo opisivanja, ali super. Da li tu pronalaziš neke stvari kod njega, pomenuo si i kako je sa porodicom i odrastanje, da li tu pronalaziš neke sličnosti između vas kao, ne znam, srednji, ono, mladići, očevi, supruzi i tako dalje? Sigurno da. Naravno, ne pronalazim se u svemu. Naravno, da. Možda je njegovo odrastanje bilo drugačije od mog, on ima neke probleme koje ja nisam imao uopšte. Ali možda ima neke stvari koje mu se dešavaju kad dobije dete ili ne znam, kada promeni, kad se preseli u neki drugi grad i ta osjećanje koje osjeća, sigurno da. Tako da, mislim da svako kad pročita neku knjigu mora negde da se pronađe. Da, imaš dve ćerkice, je li tako? Dve ćerke, da. I ženu. Suprugu, da, naravno, ali pričam ovo sad kao otac, pokušavam da nađem tu paralelu između tebe kao dečaka i tebe kao oca prema devojčicama tog uzrasta. I kakav si, ne pričam kao otac, nego me interesuje kakav si u tom smislu, da li njih interesuje sport, kako ti to deluje? Pa ovako, moja deca se bave sportom, ali se ne bave profesijom. Znači, bave se sportom zbog zdravlja, zbog jednostavno aktivnosti, druženja, lepote bavljenja sportom.
i ja to pozdravljam i mislim da je to jedan predivan način bavljenja sportom. Ne bave se profesionalno, da li će se baviti, to je na njima da odluče. Ja još uvek ne znam, ali opet mislim da neko ko se bavi profesionalnim sportom mora da ima neku stranu, da kažem po znacima navoda, fanatizma, što opet ne znam koliko je to zastupljeno u ovim današnjim generacijama kojima pažnja ide na sve strane, koji su navikli da menjaju sve ovako, nisu spremni da čekaju za bilo šta, tako da posebno što se tiče tenisa, jako je teško, mislim, za devojke u tenisu zbog silnog putovanja, odricanja i svega što je jednostavno tenis. Tako da one se ne bave sportom profesionalno i se zapravo bave sportom oko zbog zdravlja i well-beinga. Ko je, pored Novaka, toliko posvećen tenisu, a da ga ti znaš ili da si to video, da si bio svedok? Pa sada ne znam, ima dosta ljudi koji su posvećeni. Sada, mislim da je Novak jedan neverovatan primer za mlade, jer on jednostavno se posveti u onoj oblasti koja njemu fali, ili on misli da mu fali. Znači, on konstantno želi da napreduje i on nije zadovoljan ovim trenutnim, nezadovoljan u smislu, naravno da je zadovoljan šta je postigao, verovatno, ali i dalje želi da popravi neke stvari. Znači, on isto je skapirao da je put taj koji on prolazi i to učenje koje da je to pravo bogatstvo. A naravno, onda opet iz toga crpi neko samopouzdanje koje mu potrebno da kada igra mečeve, tako da je on pronašao tu win-win kombinaciju. Sada, da li to neko radi kao on, sigurno da, ali ja se nisam bavio time da sam analizirao sve igrače, sigurno da postoje i mislim da dosta ljudi koji su u samom svetskom vrhu moraju da imaju, da ne kažem, isti pristup, ali verovatno sličan pristup. Svi oni rade na svojim manama, unapređuju svoje vrline, veoma su svesni sebe, svojih, opet da kažem, dobrih i loših strana, tako da da bi bio dobar i kompletan sportista, moraš da budeš dobar analitičar. I dobru analizu moraš prvo da odradiš sa samim sobom, da bi mogao sebi da pomogneš. Tako da, sigurno da postoje, evo, na primjer, od igrača, tenisera, pa ja mislim da Alcaraz radi sigurno jako dobro. Mislim, ovi Federer i Nadal su isto tu koji su pokazali prvo koliko su dugo trajali i kako su napređivali svoju igru kroz vreme. Sigurno su radili na sebi. Tako da, Novak je tu, da kažem, vođa ili iz mog ugla vođa, ali sigurno da postoje i drugi koji rade to isto. Koga bi, izuzimajući naše tenisere, od tih igrača koji si sreo na turu, Koga bi voleo da pozoveš na kafu ili da odeš na ručak s njim? Ko ti je tu delovao u tom smislu interesantan, prijatan, zanimljiv, neko od koga može da se nauči? Ko je ostavio na tebe utisak? Mislim, prvo da bih nekoga pozvao na kafu, moram baš dobro da ga poznam. Moram da vidim šta taj pruža. Obično su ova prijateljstva, iako imam dosta prijatelja iz tenisa, obično su nekako uokvirena i naše teme koje mi obrađujemo su obično iz sveta sporta. Tako da, kao kompletnu osobu ne mogu da kažem, ali sigurno da postoje ljudi koje bih pozvao. Naprimjer, Roko Karanuši, s njim se družim i želim da čujem šta on misli. Ne mora to da bude neki veliki teniser da bi meni bio wow. Postoje neki ljudi koji su jednostavno tu, Somdev Devarman, na primjer, iz Indije, koji je divan momak, koji je jako pametan. Opet Duci Lajović, koji je fenomenalan. Mislim, volim da se družim s njim, da čujem šta misli. Tako da ima ljudi koji su stvarno jako bistri i od kojih mnogo mogu da naučim, a i
Sada, u zavisnosti za šta. Za neke stvari bih zvao neko koji je istomišljenik i koji je sličan sa mnom, a za neke stvari bih zvao neko koji je totalno suprotan. Tako da, zavisi od situacije. Malo prije si pomenuo Agassija. Da li ti je Agassi bio interesantan pored načina igre i zbog toga što je bio malo ekscentričan, ako tako mogu da kažem? I da li je na neki način tvoja, na primjer, naklonost ka stilu oblačenja bila inspirisana Agassijem? On je bio raznolik, ti si nosio marame. Znam da ti je neka devojka iz Kanade poslala neki marame. Ne, to je bio neki fan klub iz Cardiffa, iz Velsa. Ali sigurno da da. Odgovor na pitanje da, i možda sam i previše pažnje posvećivo tim sada iz ovog ugla za nebitne stvari, ali meni su tada bile bitne i volao sam tako jednostavno da to bude sve interesantno. Ja sam sport, meni je možda i tata moj napravio grešku, možda nije greška, da se ogradim, jer mi je govorio da smo mi kao neki glumci na pozornici, da mi moramo da pružimo neku partiju tim ljudima koji su došli da gledaju. Ja sam možda to onako bukvalno skapirao, tako da sam ja uvijek mislio da ja moram nešto da pružim tim ljudima, da nije dovoljno samo kao da udaram lopticu, nego da oni moraju da imaju još nešto tu dublje od igre. Ali možda to nije bilo tako dobro po moj tenis. Tako da ne kajem se, volim i dalje to, volim interesantne igrače da gledam koji pružaju nešto više od samo teniske igre, ali apsolutno cenim i volim da gledam i ove koji su apsolutni majstori. A reci mi sa tim maravama, šta je bilo, kako se to desilo? To sam negdje pročitao. O, to je bilo interesantno. Ne znam kako se to desilo, da sam ja igrao negde i par nekih žena koje su bile mnogo starije od mene, recimo 55-60 godina, su me videle, njima sam se svideo kao sad, možda i teniski, možda kako god. I one su napravile svoj fan klub, odnosno moj fan klub u Cardiffu. I onda su tu uzeli London i ne znam, i onda su krenuli da mi šalju te marame, i onda je bilo sve više i više žena, onda su me pratile po turnirima. Interesantna priča, kad smo bili, igrali smo protiv Švajcarske, Davis Cup. I tamo su igrali ono Federer, Wawrinka, za naš tim su igrali Nole, Ziki, Janko i ja. I svi smo bili smešteni u nekom hotelu koji je bio jako fancy u Ženevi. Ono, butler ispred i tako te stvari. Imali smo neku sobu gdje smo mi koristili za večer i to. I u jednom trenutku ulazi taj butler i kaže kao Mr. Bozoljak, kao moraš da izađeš dole ispred, kao čekate, ne znam, ja tvoj fan club. Sad je onako, ja mislio neko mi pravi neki prank ili otko znam ono da mi smeje. Ja se okrenem kod Zoran Grbović, je bio kondicioni trener tima. Ja kažem, Kizo, aj molim te, mene blam, dodem dole, neko mi sprema nešto, ajdi ti dole, vidi to, da li je to okej okay ili nije, pa se vrati gore, reci mi. Sad Kiza ode, ja čekam u sobi, on se vraća i ja ga vidim, on ulazi i ovako krsti se i kaže, mora da izađeš dole. I ništa, ja izađem dole, ono dole je ludilo, ja ne mogu da verujem. Čeka me, ne znam koliko, sa mojim posterima, slikama, jo, prvi put u životu vidim. Dakle, ovo ja, znaš, nisam uopšte na toj visini da neko može da me prati i uopšte da verujem da postoji to. I onda to je trajalo neki 5-6 godina, tako da je bilo interesantno. Ne znam kako se desilo uopšte. A kaži mi, da li imaš neke fotografije ili nešto, daj da pokažemo, pošalji mi neki put da stavimo, to je jako zanimljiva priča. Ajde, mogu da vidim, ali pitat ću suprugu da pošalje. Naravno, Andrijana za sve taj odnos zadužena. Taj odnos je ona najzadužena. Da. Samo mi reci još jednu stvar. Da li je to taj meč bio kada si hteo da uhvatiš lopticu ruku?
Da, to je taj meč. Ali nisam ja hteo da uhvati lopticu. To je greška. Džale. Ne, to je greška. Poenta priče da je Nolet servirao i mi smo na tom treningu, to je bio, ja mislim, četvrtak, petak, kreću meče. Ja se okrenuo nešto ka tribini, jer me pitao da li Joca Lilić ili neko me nešto pitao, da se je okrenuo i perifernim videom sam video da mi lopta leti ka meni. I onako sam samo odreagovao kao u odbrani. Mm-hmm. Da me loptu udari. Možda je sa strane nekom izgledao da sam ja hteo. Jer obično kad hvataš loptu ti držiš onako malo, znaš, ne možeš toliko da se povrediš koliko sam se ja povredio, sam polomio prst ovaj srednji. Tako da to se desilo, taj peh isto, ali nije bilo da sam ja namenski hteo da hvatam loptu ruku. Da, budemo precizni. Da, to smo rešili, Pomenuo si malo pre devojke u sportu i žene, koliko je njima teže. Sigurno da. To je, da, nesporno, nego sam hteo da te pitam, pričao sam s Olgom Danilović i bio si s njom na nekoliko, 6 mjeseci ste radili. Ne znam koliko dugo, ali smo bili na par turnije, bili smo na 3-4 turnije. Ona kaže da je to prvi put njoj bilo da ide sa trenerom i da nema toliki pritisak, mislim, nije bio pritisak, pogrešno se izrazio. Dakle, nisu ostali treneri bili toliki pravili pritisak, nego je s tobom bilo nekako, ti si uspevao da je opustiš, ona je napeta bila, kaže da je prijatno je bilo, zabavno je bilo. Da li misliš da tu treba napraviti, kako da kažem, prema određenoj vrsti igrača treba biti drugačiji, prema svima treba biti isti, zašto si, da li je to odraz tvog nekog duha, karaktera i misliš da je to najbolje ispravno ili je to bilo samo za taj slučaj? Pa mislim da je to, kako da kažem, likvidna stvar i da to se menja u zavisnosti u kom si periodu. Znači, može nekog igrača da ga podigne, da ga opustiš i nasmeješ, a u drugom delu sezone možda trebaš da ga pritisneš. Tako da ne mislim da samo jedan pristup da je dobar. Jednostavno treba da osjećaš tog igrača s kim putuješ, da pokušaš da napriš, da vidiš šta njemu zapravo treba i da mu pomogneš u najboljem smislu da otkloni te smetnje koje ima da bi postigao taj rezultat. Tako da, to je kao man management. Tako da moraš da gledaš malo napred, da analiziraš i mislim da ne postoji jedan pristup kao my way or highway, znači moj put ili ne postoji ništa, jednostavno moraš da probaš nekad da daš igraču da on bude u pravu, nekad kada vidiš da je situacija, da protoriš to što hoćeš da promeniš ili da urediš na svoj način. Ali najbolji treneri imaju definitivno dobro, imaju dobar sluh za svog igrača i uspevaju da to nametnu na najbolji mogući način. Pomenuli smo Olgu, a nekako sam video na tvom Instagramu koji nisi dirao godinama i stavio si fotku iz Davis Kupa pre mesec dana, posle ne znam koliko nisam godina. Nisam ni gledao, stvarno ne znam. Da, Andrijana je stavila. video sam da pratiš Atletico Madrid i neke fudbalere. Pa može Olga da pomogne za neku kartu. Nadam se da hoće, daj Bože. Olga, mislim... A možemo direktno da sorry. Da. Tako da... Mislim ništa, ti ostavi neku kintu, ja ću završim kartu. Ja mislim da je, eto, u redu. Nije problem. Šalim se. Ne znam, stvarno, pratim. Pa ima... Kaže, Geno, tu sam najtvrđi. Da. Na novcu. Kirijanja. Prodajem svoje kontakte. Da. Otkud, izvini, ljubav prema Atletico Madridu? Pa, ja nisam ni znao da ja volim Atletico Madrid. Tako ja volim Liverpool, ja sam... Aha, Liverpool, da? Da, ja obožavam Liverpool. To je moj tim. Atletico Madrid ovako, mislim, znam Jana i to. Uh-huh. Upoznao sam se s njim, on je jedan divan momak. Pa onda možda preko njega sam zapratio da im šta radi, ako igra neke utakmice i to. Ali, ja volim Liverpool i Zvezdu. Ali ne pratim toliko naš fudbal, nažalost.
ali Liverpool pratim baš dosta. Pomenuo si trenere malo pre. Ko je taj trener, ideal tog trenera, koga si ti video upoznao, koji je približno tome ili takav kakav misliš da najbolji treba da bude? Ne znam, no, teško pitanje. To je, trener je, kao što sam rekao, zavisnosti od igrača šta mu treba, tako i igrač bira trenera. Ne postoji taj kao sklop. Naprimjer, ako je Marijan Vajda radio sa Noletom neverovatne stvari, mislim da je divan čovjek i trener, ne znači da će raditi sa nekim drugim. Jer 100 ljudi, 100 ćudi. Mislim da je jako teško da znaš da li će neko stvarno da funkcioniše ili ne. Naravno, postoje različiti treneri. Neko je jako dobar u planiranju, neko je jako dobar u pikiranju forme. Neko je, kao na primjer, ja smatram opet da sam jako dobar u tehničkom smislu, da jako dobro vidim šta treba da se napreduje kao u veštini tenisa, da bi postao bolji igrač. To opet ne znači, ako nemaš ove druge dve stavke, da ćeš biti uspešan kao trener. Znači, u principu treba da budeš nekako svestran u tim oblastima koje trener treba da poznaje. I sad, svako od nas ima neki svoj adut na šta mu je dominantna strana, gde se malo poštapa. I naravno, zavisnosti od igrača, kakvog igrača imaš. Nije isti pristup ako radiš sa nekim ko je ono, iz Nemačke ili sa nekim odavde. Ti moraš da znaš i odakle oni dolazi, kako su trenirali ranije i s kim su trenirali, koje su njihove navike. Ti ne možeš sad svoj način odmah da uzmeš i da baciš tu i da ih nateraš da promene. To se ide postepeno i tražiš jedno najbolje vreme kada bi mogli oni to da usvoje. Obično, posle nekih dobrih rezultata ili kad se osjećaju dobro, pa onda protorišeš malo. Ali to je sve, da kažem, nekako moraš da osjećaš. Mislim da možda ti ovako teorijski možda znaš sve, ali opet dolazi do te situacije gde čovjek sa čovjekom radi. Možda radiš sve najbolje na svetu, ako nešto ne prija, možda budeš ćao ili obostrano. Možda imaš najboljeg igrača na svetu, ako jednostavno ne osjećaš i ne možeš, jednostavno digneš ruke i to je to. Tako da je to težak posao, zato što mora da postoji više nekih veza. Kakav je bio Nikola Pilić? Nikola je bio savjetnik kod nas. To je bio dal za jedan ili dva meča ili već ne znam koliko je dugo bio. I čovjek koji ima jedno fenomenalno iskustvo, koji je divan čovjek ovako, koji je prošao sve, koji je radio i kao bio je prvo vrhunski igrač, pa je onda putovao sa dobrim teniserima, također imao akademiju, pa znao oko neke strukture i kako to da kažem, izgradnje tenisera od kad su mali. Tako da mnogo smo naučili od njega i jedno prelepo iskustvo. Mislim da svakog može mnogo da se nauči, a da ne pričam o ovakvim ljudima kao što je Nikola. Da li je Davis Cup 2010. bio... Da li obeležio karijeru tvoju? Šta ti znači? Pa, fenomenalan uspeh prvo za Srbiju, takođe i za nas ovako pojedinačno. Ali nikad nisam razmišljao da nešto tako može da obeleži karijeru. Karijera, evo dam primer. Možda ja do sada kao teniska karijera imam neke uspehe. Možda napravim neke mnogo veće uspehe kao trener, pa mi to obeleži karijeru. Nikad nisam razmišljao to kao tu staje vreme i to je slika koja postoji i odatle ide na dole ili na gore. Ne. To je samo život, to su iskustva od kojih težiš da budeš pametniji, malo možda uzmeš neke iskustva koje ti jednostavno daju neko samopouzdanje ili nešto da nastaviš svoj put, ali ništa ne shvatam tako fatalistično, niti da je dobro, niti je loše. To je samo put i život koji ima uspon pad i 2010. je na nekom, negde na tom putu, tako da... sjajno iskustvo, ponovo da kažem, divno nešto, ali zašto se ne bi desilo sad u Malagi ponovo? Da, da, da.
A reci mi, sećaš li se nekog posebnog momenta tada koji ti je ostao u pamćenju? Koja ti je prva slika koja ti pada na pamet? Kad... Prva slika mi pada na pamet kad je dve slike. Jedna slika razgovora Janka i Viktora neposredno, da kažem, možda dva sata ili sat i po vremena pre tog posljednjeg meča sa Lodrom, gde Janko nešto priča Viktoru i onda Viktor izlazi na teren i sledeća slika kad Viktor odigrava taj neki returni gde ono, gde ekstaza. Znači, 2010-a te dve slike mi definitivno onako su mi ostavile na najupečatljiviju sliku. A, hoćeš da kažeš šta mu je rekao Janko ili... Ne znam ni da li se sećam šta mu je rekao. Samo se sećam da kad pomislim 2010-a, meni u glavi su te dve slike. Sad, to su i jedna i druga slika bez tona, nije video, nego slika. I i mislim da nije uopšte, ja to pričam, kad sad me neko pita, jao, sećaš kad ste dobili Francusku finalu, i meni odmah te dve slike izađu u glavu, vidim ih u glavi, tako da to je ono čega se sećam, sada šta je Janko rekao, ne znam tačno. Da li bila neka priča da tad niste mogli da izdržite pritisak za karte, ono, dajte karte, da je zvalo hiljade ljudi? Verovatno. Verovatno jeste, bilo je problema, mislim, za karte, ali ova naša organizacija je jako dobra, tako da uvek rešimo nešto. Uvek se snađemo. Tvoj meč sa Zimunjićem u... Taj mi se dopada. E, hoćeš da mi kažeš nešto o tom meču? Mogu, šta te zanima? Koja ti je tu prva slika? Šta je tu bilo? Pa, da li bilo... ima nešto zanimljivo? A ima dosta zanimljivih stvari. Prvo da kažem da bi bilo nevjerojatno lepo da igram sa Nenadom. Taj meč, zato što je ono... Nenad je jako analitičan, onda on to voli da pripremi, da to sve bude u nekoj strukturi. I sjećam se, interesantna stvar, mi treba da igramo sa Brianima i dolazi Ziki i sad mi krećemo da gledamo te njihove kao poene kako igraju na laptopu. Ovi igraju kao vanzemaljci, bukvalno ne može ni jedna, šta god odigraš, oni su to. Znači ono, kod imaju četiri ruke i hvataju sve. Ja gledam ono i reko Ziki, aj molim te mi ugasi ovo, ja ako gledam ovo još pola minuta, ja ne mogu sutra pogodim laptop. Ajde return, brzo ovde, onda i igramo mi šta možemo. To je prva slika. Druga slika, što je bilo interesantno. Da, interesantno je bilo, smo vodili 14-13 peti set, ono 100 godine igramo, nemam pojma, i ovi od nekud 15-40. Sad ako izgubimo taj game, to je ćao. I dolazi Ziki, 15-40, treba servira. Ako vidim ja već panika, krenula i mene panika i njega. Kaže Ziki, gdje da serijam? Ja rekao, brate, samo mi se nasmej. Ako mi se nasmeješ, serviraj gde god hoćeš. I on ono kao gleda i nasmeje se. Ja rekao, evo brate, sad serviraj gde hoćeš. I Ziki dva asa, ne znam, vine i završimo taj meč sjajno. Ali te dve situacije su mi onako ostale. Imao još neki poen da sam... Ja odigrao neki smeč, oni smečali, ja trčim i ja smečujem sa zadnje linije i prolazim ih na mreži, ali to je onako kao kroz maglu mi se vraća slika. Ali stvarno jedan od lepših mečeva, ja nikad nisam gledao taj meč. Ne, ja ga nisam pogledao, ja sam ga igrao, ali baš sad skoro zvao da vidim, da mogu da pronađem taj CD. Neko da mi nareže, da jednostavno vidim šta je tu bilo. Jer ja video sam na YouTube-u, ima neki isečak od, ne znam, 5 minuta. Ali baš bih želeo da uzmem jednom da ono, vikend sednem i da pogledam taj meč, da vidim šta se zapravo tu desilo. Jer ne mogu ja da osjetim šta je to bilo, jer sam na terenu i milijardu stvari ti prolaze kroz glavu, što taktički, što ovako, onako i momentum i u igri. Tako da bih voleo da pogledam to i vidim kako je zapravo bilo. Da li je, gde rangiraš taj meč u svojoj karijeri? Pa rangiram ga na možda i na prvo mesto, zato što je bio jako bitan.
i zato što smo dobili favorite i zato što jednostavno i nije bio domaći teren, nego smo bili gosti i svašta nešto. I također još malo, kako se ono kažeš, malo ulja na vatru ili još jedan plus. Baš smo bili nešto gdje je Nole rekao da mu je to omiljeni meč Davis Cupa. Onda ja rekao, ko Nole, to omiljeni, brate, ja moram da ga stavim na broj 1. Tako da je to, stvarno mi je imponovalo kad sam to čuo. Ali nisam gledao, tako da moram da ga vidim da bih znao zapravo gdje da stavim taj meč. Ko zna, možda nisam imao pojma, možda Ziki se odradio sam, ko znam. Ne, ali savjet taj na 15-40 i to je deo. Pa šta, to je ovo trenersko. Mm-hmm. Viš da sam i tad imao. Da, imao si. Eto. Kad te neko bude pitao kad si prvi put primetio, sad ću da vam kažem, imam priču. Vidiš? Koliko je lakše ili teže igrati dubl? Šta je tebi više... Pa, meni je lakše zato što nekako je podeljena odgovornost, tako da i naravno lakše je zato što pokrivaš pola terena fizički i nije toliko zahtevno kao single, tako da definitivno ovdje si sam, nemaš nikakvu podršku, ovdje bar imaš nekog ko možda kaže dobro u redu, ajde bit će bolje, ne znam, da te okuraži malo ako treba. Ali opet mislim da postoje različiti tipovi. Ne znam, kad bi pitali Noleta da mu lakše single i dubl, vratno bi rekao, brate, odlučujem sam, dobijam tamo, ne znam. Možda i ne bi, ne znam. Ali meni je lakše, psihički mi je lakše dubl. Možda sam ja trebao da budem neki sportista, kolektivni sport. Moguće, ja mislim da bi to bio... U kom sportu misliš da bi bio dobar? Po neki kolektivni, možda izvučeš maksimum i svih. Da igraš za Liverpool? Šta bi dao. Sad odmah menjam sve. Sve? Sve. Samo se pojavim da dam gol. Everton. Everton? Jesi bio na Anfieldu? Nisam bio na Anfieldu. Viš ti koji sam ja fan veliki kao Šatra, nisam bio na Anfieldu. Ne, nisam bio na Anfieldu jer ranije sam uvijek dobio vize za određeni event. Mm. I dobio sam vize za, ne znam, Wimbledon, i jednom kad sam dobio vizu za Davis Cup, kad je bio u Glasgowu, to je kao za ovu Englesku, nisu hteli da me puste. Jer kao piše, kao zašto si dobio vizu I obično tada kad je taj Wimbledon i Queens, kad se igra, tu je pauza i ne igra se i onda nikad nije bilo, a opet kad se igra, ja idem po turnirima i putujem dalje. Tako da možda ove godine ili planiram da odem. Imao sam pošto imamo dosta drugara koji su također fanovi Liverpoola, koji idu non stop da gledaju, imaju i neke šeme za karte, onako. Pa su me zvali, ali ja nažalost zbog posla, jer putujem puno po turnirima, nikad ne mogu to unapred da bukiram, jer otkud znam koliko će dugo neko da će da ostane do finale ili da izgubi prvo kolo od mojih igrača sada, a isto tako i kad sam ja igrao, nikad nisam mogu unapred to da planiram. Tako da mi je definitivno ostalo to da odem na Anfield, da posjetim i da vidim kako je to. U nekom intervju davnih dana, ovo što ću da te pitam, me interesuje isključivo zbog karijere. Mm-hmm. Znači, ne interesuje me zbog drugih stvari. Sad gledaš mi šta će da me pita. Ma pita šta će. Jesi rekao, nemam devojku i to... otprilike kao, nisam shvatio da li je bilo negativno utiče na moju karijeru ili ne, ali ne tako dugo posle toga, ti si se upoznao sa svojom sadašnjim suprugom Andrijanom i brzo ste počeli da živite zajedno i tako dalje i venčali ste se brzo. Koliko teniseru koji putuje gomilu, mislim da teniseri putuju najviše. Da, sigurno. Koliko teniseru znači da negde tamo ima nekoga, ima svoj dom sa nekim, shvataš, neko sidro negde gde ima? Opet zavisi od osobe koja igra, da li će mu faliti taj sidro i dom i da li će razmišljati o tome koliko je emotivno vezan i opet kakav je on tip. A opet zavisi od te devojke koja je njen, znači šta ona očekuje od tog tenisera, da li ona pravi neki pritisak.
Ako tenisar putuje, ako je ne viđa toliko često i ako je, da kažem, pošto za tenis i za profesionalni tenis i za uspeh je neophodno da budeš egoista u nekom smislu. Neophodno je to pojedinačni sport gde jednostavno moraš da misliš prvo na sebe pa na sve ostalo. Tako je koncipiran sport. Tako da zavisi od jedne i od druge strane. Ja lično, ja nisam volao da budem u vezi, jer jednostavno mi je to bilo nekako otežavajuća okolnost. Trebam da putujem, da razmišljam na 100 strana, bilo mi je lakše. Ali kad se desilo sa Andrijanom, bilo mi je lepo. Tako da sam onda promenio mišljenje. Možda gleda je, da li smijem da priča? Pa verujem da će pogledati. Verujem da će pogledati. Da. A kaži mi, koji ti je na tim putovanjima, koja sredina ti je bila, ja bih ovde mogao da budem, ovo mi prija? Jer znam da si čovek koji, tako mi je delovalo, da si čovek koji je bio otvoren, ono, da vidi, da ne znam, upozna, sazna. Nisi ono bio kao, matematika samo, nego daj da osetim, da vidim te ljude, da vidim taj grad, tu sredinu. Pa, to je tačno. Volao sam uvijek da istražujem i dan danas volim da istražujem i da upoznam i da naučim nešto. Ali ja se jako puno vezujem za ljude. Prvenstveno za moje drugare iz detinjstva, pa onda za prijatelje sve, za moje roditelje, za rodbinu, za... Znači, meni je to najbitnije i najveće blago koje mi zapravo posjedujemo su ti naši prijatelji. Tako da nikad nisam razmišljao da ću ja negde živeti. Iako sam provodio dosta vremena u Americi ili u Nemačkoj ili bilo gde sam provodio, u Belgiji jedno vreme, nikada nisam to doživljavao kao dom. Ili kao da postoji mogućnost da se preselim. Jednostavno, mislio sam da je prevelika žrtva da izgubim sve te prijatelje koji sam ih dugo sticao ili opet koje volim i da provodim vreme sa njima. Tako da, i dan danas mislim. Takođe, volimo govorno područje gde svi pričamo srpski, gde se svi razumemo, gde svi imamo neke, kako to kažem, kulturološke norme koje poštujemo i koje razumemo, tako da nekako i dan danas razmišljam da li bih bio spreman da sve to ostavim i da odem i da se preselim negde. A kad mislim preselim se, to mislim na više godina ili da kažem 10 godina. Ne ono da provedem pola godine ili da budem godinu dana pa kao da se vratim ovde. Tako da to je ali opet sigurno da su postojala prelepa mesta gde sam mogao da pomislim da bih volao da živim. Ali samo ako bih mogao da prebacim celu ovu moju mini enklavu tamo. Ali to je nemoguće. Tako da, odgovaram ja ovde. Ako si bio različit kao što izgleda da jesi kad si bio mlađi, da li je tebi bilo teže da prihvatiš okolinu ili je okolini bilo teže da prihvati tebe? I ako je tu uopšte bilo problema? Kako su te prihvatali ljudi? Jesu te prihvatali? Bio si različit, to je... Pa ja sam došao iz Aleksandrovca kad sam imao 12 godina u Beograd i mislim da su me lepo prihvatili. Mislim, ovde sam završio osnovnu školu u Maksim Gorki, trenirao fino, nikad nisam imao nikakvih problema, iako sam ono imao verovatno jak naglasak, župski. Nisam imao osjećaj da me ne prihvataju. Sad opet ne znam da li je to zbog mene ili možda sam dobar bio teniser pa im je bilo to okej. Ali nisam imao nikad kao osjećaj da ne pripadam tu gde jesam. Ja mislim da opet ja sam kao da kažem postao znan u tenisu kad sam bio jako mlad. Tako da ja mislim da sam ne diametralno, dosta drugačija osoba nego što ljudi percipiraju da sam ja. I desilo mi se jedno baš da sam bio u nekoj kafani sa društvom i sedimo mi i prilazi mi neki dečko i kaže mi kao, čime se ti baviš, ono mi pričamo, ja kažem igram tenis, on kaže, ja, nešto ti kažeš, koga ja ne podnosim, kaže, ja koga, kaže ono Giliju Bozoljica.
rekao, što, brate, ga ne voli, šta ti on uradio? Kaže, brate, ne možda veri, šta mi se desilo? I sad on kreće priča, neke priče. Ništa, ja ćutim, ja rekao, brate, šta ćeš? No, desi se. I mi nastavljamo i dalje, sedimo tu 30 minuta i dolazi moj neki druge i nešto pričujemo. Kao, pa znaš ti kao, i on kao s kim? I on mu kaže, ne možda veri, samo izašao. Tako da mi se dešavalo često da ljudi imaju neku sliku, da li zbog tih novina, šta su pisali, nemam pojma, sigurno sam ja pravio gluposti, nisam cvećka i ne znam da sam sad ja neki anđeo i da ništa nije postojalo ružno. A mislim da je to sve hiperbolisano u velikoj meri, tako da zapravo mislim da sam uvijek bio društven tip i da sam volio drugare i uvijek bih podelio se sa njima i volim dobru energiju zapravo, tako da mislim da nema problem s takvim ljudima. Da sam bio egoističan kad sam bio mlađi, možda sam i sada, ali sigurno sam bio više kad sam bio mlađi. Tako da sigurno da je to moglo nekome da smeta, ali ja nisam osjećao zbog egoizma. Da, da. A kako ti sad deluje, da li sad gledaš unapred? Da li sad ili i kroz trenersku karijeru ideš kako misliš da je trebalo ići kroz igračku? A to je, ima uspona i padova, ovo je put i put je zapravo svrha, a ne cilj. Put je zapravo svrha, a ne cilj. Nisam razumio. Gledaj, na osnovu što si mi pričao, mi deluje da ti misliš da je svrha bavljenja bilo čime put. Taj put, jest. E sad, na osnovu ono što sam također slušao malo pre što si rekao, tako nisi mislio kada si bio teniser kao klinac? Nisam mislio, sigurno da ne. I pokušavam to da objasnim igračima. Uh-huh. Jer ti ako imaš neki zacrtan cilj, zašto Nole uspeva iz godine u godinu da bude najbolji? Jer onako je dotako jednom, na primjer, hipotetički, on je dotako broj jedan. Zar on je najbolji i on je završio sa svojim ciljem? Ne, on hoće da unapredi sebe. Znači, njemu je jako bitno kako prolazi kroz taj put. A onda zbog prave ideje i prolaska kroz taj put, njegova nagrada je to što je broj jedan. I mislim da je to onako filozofski pravi put za jednog sportistu. Inače, u životu. Ti budi najbolja osoba što možeš, prolazi kroz to, tebi će se desiti ljubav, sreća i sve ostalo. A ne da težiš ka tome, a ne radiš ništa na sebi da bi to promenio. Tako da taj pristup trebalo bi da imamo i kada je sport ili biznis ili jednostavno život. Ja to nisam video kad sam bio mali, odnosno mlad igrač. Ali sada vidim i jasno mi je gdje sam ja napravio te greške i pokušavam da na neki način pokažem mojim mladim igračima i mojim pulenima gdje su te zamke koje oni treba da razmišljaju malo ranije. Ja ako njih navedem da oni razmišljaju 2 godine ranije nego što sam ja, to je, ja sam već uspeo. Jer će uspeti možda da isprave to i da budu na vrhuncu. Jer onda si ti, nisi toliko, kako to da kažem, u strahu da to nešto si ti zamislio da će ti doći. Ne, nego ti jednostavno daš svu svoju ljubav, energiju i želju u to što radiš. I onda će ovo mnogo lakše da ti dođe i bit će ti jednostavno drago koji god broj ti budeš zauzeo. A da li sad gledaš tako na svoju trenersku karijeru i kako ti sad taj put izgleda? Pa ja se bavim trenerskim poslom, koliko je to već, 6 godina. Sigurno da kroz godine kapiraš neke stvari i postaneš možda malo mudriji ili malo više iskustva imaš pa gledaš, ali sigurno da. Mnogo mi je bitno. Sa svim igračima s kojim radim ja zapravo postavljam sebe da ja učim od njih. Mm-hmm. I da sam ja bogatiji za to iskustvo što sam radio sa njima. I to je tako. Opet, ja njima dajem neko znanje, nadam se da je obostrano i da oni to razumiju na taj način, ali sigurno da je sa jedne strane, ja želim da napredujem i želim da učim iz svakog pojedinačnog tog, kako to kažem, projekta koji sam imao. Tako da, opet, ja radim na sebi, to je moj put.
I opet se nalazimo na isto ovo što smo pričali malo pre. Neko mi je rekao, sad ne mogu se setim ko, da te gledao dole na Novakom bivšem kompleksu i da si trenirao nekog igrača i nešto ti on, ne znam, bio je kraj treninga ili tako nešto i nešto ti on rekao kao, ma jeste, evo, mogu ti vratim ovo, ovo ti mogu vratim i ti si mu rekao, e dobro, aj sad ćeš da vidiš. I da si mu odservirao 3-4 puta, nije mogao da vrati. Pa ne znam, verovatno. Vidiš, vraća mi se ego kad kad. Recimo to da češće ja moram ovde da dolazim, da me ti ovaj, da me vraćaš. Da te podsjetim, da. A nije to, mislim, šta znači vratiti? Šta znači, to je stvarno ovaj... A ima raznih igrača, raznih tipova, ljudi, to moraš da skapiraš da nismo svi isti. To moraš jednostavno da pustiš i da to ide tako i da nađeš neko razumevanje. Ovaj, trenerski posao je kao i posao učitelja. Mnogo lep i ako to voliš, to te stvarno onako ispunjava iznutra. Mene, ja obožavam taj posao i zato ga i radim. Da, verovatno da ga samo otaljavam i ovako da bi tražio nešto drugo. Ali ja stvarno volim i uživam svaki dan na terenu. I opet, nema razlike između ako treniram nekog ko je vrhunski igrač ili ne. Ja jednostavno želim da popravim i da otklonim te neke loše stvari ili da poboljšam te neke dominantne stvari. Nema veze koje nivo. Svako zaslužuje da radi na jednom dobrom... Na dobar način. Kako ti je delovalo ovo sa reprezentacijom, ovaj, sve što ste doživjeli sad u Davis Cupu, kako ti to izgledalo iz tog ugla trenera, sa Viktorom si u stručnom štabu, Vik je isto igrač koji ima ogromno iskustvo, i kako ti to sve delovalo, kako ti sad izgleda taj put, kako gledaš na taj projekat? Pa, prvo da kažem da sam jako srećan što sam ponovo u timu, ovoga puta kao trener, i da kažem da mi je bilo fenomenalno iskustvo sada, pošto sam prvi put bio. Bilo je stvarno lepih momenata, naravno, kvalifikovali smo se na ovaj finalni turnir u Malagi. Ali opet, bio sam okružen tim sjajnim ljudima, prijateljima, koji, ovaj, bilo je stvarno prelepo iskustvo, ne znam šta da kažem. Viktor, takođe Nole tu, Ducilajović, Kecmanović, Đere, Hamad koji je, ono, stasao, Nikola Ćačić koji je bio isto tu. Bilo je stvarno fenomenalno. Sad će nam se priključi Janko. Kao advisor, ili kako se to kaže, stručnjak. Da, pa savjetnik. Da, možda... savjetnik, tako da ćemo biti, imat ćemo još jednog asa tu sa nama i stvarno ja dočekam da krenu te pripreme 13. Tako da biće super. Nadam se da ćemo imati uspjeh. Opet, to ništa nije zagarantovano, treba se pokažemo, treba da odradimo ponovo i taj uvod tamo i opet da vidimo ima još, koliko to ima. Mesec danaska. Da. Da, do početka, tako vidjet ćemo sve kako će biti. Ali ja sam uvijek optimista, tako da nadam se da će biti sjajno. Ko je tu najduhovitiji? Najduhovitiji? Da. Mislim da je Vladika Plarević. A da? Da. Ne znam. Zavisi. Da. U kom momentu. Da. Ovaj, reci mi, samo mi reci, od... tih igrača, pomenuo si Viktora, je li tako, s kojima radiš. Gde se tu ti teniseri mladi naši i teniserke, mi reci mi gde se oni rangiraju trenutno, koga tu vidiš da može da ima dugu karijeru, da ne kažem, sad mi je glupo da govorim šta sad mi treba poredimo s Novakom, mislim, to je, ali za koga vidiš da može da ima dobru i uspešnu karijeru u profesionalnom tenisu? Misliš od ovih mlađih koji dolaze? Da. Pa, prvo, ja sam bio tu i znam dugo sam se bavio i igrao te turnire i znam koliko je to u stvari nezahvalno prognozirati. Svako od njih ima šansu, ako dobro radi, ako je posvećen i jednostavno reši da mu je, reši da to želi i da mu je to prioritet.
Znači, nikog ne možeš da otpišeš, svako ima podjednaku šansu. Ko će to uspeti ili ne, da ovde u glavi skonta, to ne znam. Ali ovi, mislim, ja tu ne ulazim i ne ubacujem igrače kao što su Filip Krinić, pošto su oni već vrhunski igrači. Da, ostvareni. Oni nemaju šta više da se dokazuju. Da li će biti bolji ili malo loši ili malo bolji, to je nad njima, ali oni svi znaju da oni imaju potencijal da budu vrhunski, jer već su bili, već su dokazali to 1000 puta. Ali od ovih mladih, mislim, definitivno da s ovih prostora Hamad pravi najbolje rezultate i svaka mu čast zbog toga, stvarno je ono fenomenalan i obožavam da gledam njegove mečeve i trenirao sam ga godinu i po dana i bilo je super iskustvo i drago mi je zbog toga. Znači, kad vidim da pravi rezultate, baš se ono obradujem zato što vidim da se taj rad koji smo proveli zajedno, takođe mi je drago zato što ga sada trenira Viktor, koji je moj fenomenalan prijatelj koji, s kojim sarađujem i koga volim i drugar moj. Tako da, Hama definitivno da je prvi probio to. Ali kao što je Janko probio možda za Noleta, pa je Nole njega prevazišao ili već šta god je bilo u tom trenutku, tako isto i Hamad je probio za ovu novu generaciju i sada ovi klinci koji dolaze, između ostalog i Viktor Jović, koga ja treniram, koji je jedan fenomenalan dečko koji je imao, naravno, u prošlosti neke pehove sa povredama, pa mu je taj progres malo, kako usporen. To da kažem, usporen jeste, ali opet dobro je što je Hamad napravio to, jer će onda povući celu tu neku generaciju koja, to su naša deca i svima njima moramo da pomognemo koliko je u našoj moći. Jer to je naš tenis i od njih zavisi budućnost srpskog tenisa. Tako da imamo dobri igrače. Što se tiče igračica, naravno, Olga je tu koja je fenomenalna, Kostić, Natalija, odnosno... Ajde. Odnosno? Kako se preziva Kostićka sad? A, ne znam to. Stevanović. Ne znam, to stvarno ne znam. Dobro, udala se, pa aha. Ja je znam od malena, pa mi je ostalo Kostić. Tako da ona isto fenomenalna šta je uradila, mislim imamo i mlađe igračice i igrače, bit će sigurno, samo je bitno da mi radimo naš deo posla i da oni se trude što više mogu i na dobrom svom putu. Za kraj, samo jedna stvar me interesuje, mislim ono, ovo da iskoristim priliku jer ti... Mislim, ovo rakija. Da. Za kraj, samo da iskoristim jednu priliku jer... Putuješ mnogo, mi se za razgovor dogovaramo mesecima, ali ti stvarno putuješ mnogo, imaš obaveza. Na kraju krajeva imaš suprugu i ćerke i porodicu i prijatelje i njima si naravno posvećen. Reci mi, molim te, tehnologije u tenisu. Reketi, ono, čisto me onako interesuje, sad mi palo na pamet. Sad, reketi i loptice imaš. ne, da li se promenila, ne znam, da li se promenio sastav reketa, koliko su oni bitni, patike... loptice, pa, reci mi, samo me to zanima, u kojoj meri je to različito u odnosu, ajde sad, neću pričamo o Borgu i McEnroe kad su bili drveni reketi, ali... Ovako, ja sam u tenisu dugo, imam dosta stvari koje znam, to je stvar koju najmanje znam. Kad bi imao pomoć prijatelja, pozvao bi mog druga Borisa Pašanskog, koji je ekspert. Zna sve te stvari, loptice, reketi, ne znam, balansi, otko znam. To nije baš moja jača strana, ali znam površno. Mislim da su se reketi najviše promenili tu negde 90, od 5. 6. pa na ovamo. I sad taj pomak je malo, znači ranije su bili oni aluminijumski, šta god. Onda od kad je krenuo grafit, sad imaš neki bla... Obično su ti reketi, koliko ja kapiram, 90% od grafita i onda imaju neke male legure. Kevlar, šta već. Imaju razno razne te materijale s čim oni to miksaju. I što se reketa tiče, to je negde to. Naravno, sigurno da imaju malo aerodinamičnije ili otkud znam da bolje izbacuju lopticu. Ali ne znam koliko je to sada, mislim da se to pomerila ta granica 90 nekih 5. 6. 7. 8. I onda je to ostalo tu negde približno isto do danas. Loptice... Zbog trenda igre, sada su reli mnogo više sudara loptica, mnogo više spina, tako da loptice na neki način kraće traju i to je neki trend koji se promenio. Takođe su se promenile žice,
Znači, te žice, sad postoje milijardu tih žica od raznoraznih materijala i onda i one su tu uticale malo. Što se tiče obuće i odeće, mislim da se to nije promijenilo ništa. Tako da to je otprilike to. I opet zbog terena koji su sada malo sporiji, koji su malo hrapaviji, oni vjerojatno malo više jedu te lopte ili habaju, tako da to je sve uzročno posljedično. Tako da, ne znam šta bih rekao. Pa dovoljno si mi rekao. Rekao ti si neke stvari i si otkrio. Ovo mi je interesantno. Ali još jedna stvar. A reci mi o taktici u tenisu. Igra. Kuda ide igra u tenisu sada? Kuda ide igra? Pa mislim definitivno da su igrači mnogo spremniji. Da ne postoji igrač više koji je ono, ja sećam ranije kad smo igrali kao u Vedigu treći set, ono pada. To više ne postoji. Sad su svi spremni, ono maksimalno. Ti ako ne možeš da izdržiš to fizički, ti ono šta ćeš ovdje. To je broj jedan koji se promijenio u odnosu kad smo mi bili ili ranije. Također, sve im je na jedan klik. Svako može da analizira, da traži YouTube videa, da poboljšava razne stvari, tako da, da kažem, tehnički su igrači mnogo bolji. Gde mislim da bi trebalo da se poprave još, to je u taktičkom smislu. Da ne polažu sve račune samo na te udarce, nego malo da koriste više maštu, da koriste više, da kažem, plan, da jednostavno pokušavaju da razumiju tenis kao neku igru gdje ti trebaš nešto da uradiš onako inteligentno da bi prevario protivnika. A ne samo na brute force ili kako se kaže snagom ili jačinom da postigneš taj poen. Tako da definitivno mislim da je tu neki prostor za napredak u tom smislu. Znači tom taktičkom i opet trudim se da to pokušam da objasnim svojim igračima, ali svi više vole tehniku, kondiciju, snagu i sve ostalo. Dobro, ali najviše ćeš ti njih, neke od njih ćeš upozoriti i oni će to shvatiti 2 godine ranije nego ti. Nadam se. E, baš smo igrali, danas igrali jedan game, Viktor i ja, Jović, i on je servirao i on dobije taj game. I ništa, ja mu kažem, ja sad si imao sreće, kao dobio se. Kaže, nikad mi nisi dobio, kao šali se. Ja rekao, hvala Bogu i neću. Da. Znači, da ćeš da prođeš gore. Tako da, najlepše je kad tebe prevaziđu tvoji igrači. To je najlepši osjećaj. Ja ti želim da prevaziđeš sve svoje trenere. Eto, da budeš mnogo bolji trener nego što su oni bili, da budeš ono, da napraviš, da taj put bude mnogo uspešan. Hvala ti puno. I samim tim, ako je tebi dobro, ako je ljudima koji se bave sportom dobro, i meni je dobro, i mnogim ljudima oko njih. To... Svima nam je dobro. Da. Znači da bude meni. Da. ego. Da. Hvala na razgovoru, hvala naravno Merkur X Tipu, hvala Bernjanu na kafi. Bio to razgovor sa Ilijom Bozoljcem. Hvala naravno i Biku koji je naš prijatelj u ovom trenutku. Novi Bic Hybrid Flex savršeno brije i da, oštrice mogu da mu se zamene. I bit će stvari koje će biti zanimljive u narednom periodu, obećavam. Hvala mnogo.